Nekada davno čuda su se zaista događala. Neverovatne čarolije otvarale su vrata čarobne zemlje Simsale. Mesta gde su svi likovi iz bajki zaista živeli. Abrakadabra, Simsalagrim. Medveđe krzno. Neko je svetlo ispred nas i čuje se čudan klepetavi zvuk. Čudan klepetavi zvuk? A gde? Nije valjda da se bojiš mraka? Ko kaže da se bojim? Sveže je, to je sve. Zapravo, ja se nikada ne bojim. Nikada, čak ni onda kada... Šta je bilo? Osim možda sada, a? Učinilo mi se da sam čuo nešto. Neki čudan klepetav zvuk. Kakva ste vi stvorenja? Ja sam doktor Kroki, naučnik, filozof, virtuoz i tako dalje, i tako dalje. Ja sam Jojo, najveći pustolov od... Imaš li možda hrane da prezalogujemo malo? Izgleda mi je prijatelj gladan. U redu. Maleni momak kao on ne jede puno, pretpostavljam. Ovo je odlično. Đavo me odneo. Tako maleni momak. Ko je tamo? Možemo li da vam se pridružimo? Donosimo hleb za trpezu. U tom slučaju, nemam mnogo, ali podelit ću s vama. Ja sam najamnički vojnik. Moj mač i koplje pripadaju onome kome unajmi. Ali stvari su se smirile i mesecima sam bez dinara. Mesecima bez para, odlično. A vi? Mi smo skromni putnici. Da ti nisi đavo kojim slučajem? Glavom i bradom. Jeste li upoznali moju baku? Dobro, sad se plašim. Večerao sam ja i sa gorima od vas. Šta vas je dovelo u ove krajeve? Uobičajeno, znaš već, lutamo u potrazi za dušama. Zar ne treba da krenemo? Hoću da vidim šta će se desiti. Ponestaje nam duša tamo dole. A tvoja nas baš zanima. Moja duša? Nije na prodaju. Može u najam, u najboljem slučaju. U tom slučaju može pogodba. Ako uspeš, bit ćeš bogat od sad pa nadalje. Ne radi to. Pogodba sa đavolom uvek pođe naopako. U čemu je caka? Moraš da... ne smeš da se briješ 7 godina. Tako je, bit ćeš sav dlakav. Izvini zbog njega. Nov je u poslu. Upravo je nasledio oca. I nema pranja. Ne smeš da sečeš ni kosu ni nokte, da vidimo kako ćeš se snaći. I moraš da nosiš ovo medveđe krzno. Dobro, dobro. Lutat ćeš zemljom 7 godina, ne zadržavajući se u istom mestu više od 1 dana. Ili će tvoja duša biti naša. Vidiš kako sam to izvela, dušo? Skini taj kaput.
Ovi džepovi će uvijek biti puni zlata dok god budeš poštovao pogodbu. Budeš li tako činio 7 godina, bogatstvo će biti tvoje do veka. Imamo dogovor. Ne, nemoj! Vidimo se za 7 godina. Ha! Ovo je pogodba vredna truda. Izgleda da ovaj momak ima dobro srce. Kako da mu pomognemo? Bićemo uz njega, ako on može, možemo i mi. Idemo s tobom do kraja. Kako se beše zoveš? Medveđe krzno. Od sad ćemo te zvati Medveđe krzno. A ja ću tebe zvati Dlakavi, a tebe Čupavi. Nama savršeno odgovara Jojo i Kroki, hvala. Hajdemo sada u grad. Ja častim. Dva sendviča sa tartufima za mene i bez zelene salate. Neka nam tanjiri i vrčevi budu puni i bit ćeš bogato nagrađen. Jedite, momci. Treba da lutamo zemljom 7 godina. Taj deo pogodbe mi se nimalo ne sviđa. Za podršku medveđem krznu. Hej, ovo selo mi izgleda poznato. Ovo je mesto s kog smo započeli naše putovanje pre 4 godine. Odlični sendviči sa tartufima. Dobro se sećam ovog mesta. Napolje iz moje krčme, niste dobrodošli. Kažem ti, bit ćeš bogato nagrađen. Lašite mi ostale mušterije. Čega se sad bojiš? Ne bojim se, smrzavam se. Mislio sam da moje bogatstvo može sve da mi kupi, ali posle 4 godine lutanja osjećam samo umor. Ako će s nama postupati kao sa životinjama, morat ćemo... Ovde će nam biti toplo preko noći. Sutra ćemo nastaviti. Neko će primiti moje zlato za prenoćište. O, tako bismo ti lakše pružili podršku. Jedva čekam da se okonča ova pogodba. Još samo 3 godine. Vreme leti kada se zabavljaš. Eno ih, hvatajte ih. Vamo, devojke, brzo! Otvaraj, Tomaese. Otvaraj. Tako, Tomaese, drago mi je da si se prizvao pameti. Prekinuli ste moj okrepljujući san. Pa, pustit ću da se vratiš na spavanje. Iš. Samo tražimo farmera Tobiasa i njegove ćerke. Možda si ih video negde.
ime gradonačelnika Baksemburga i dužničkog suda imam nalog za hapšenje i pritvor farmera Tobajasa. Šta je tako ljubazni starac uradio da zasluži zatvor? Nije plaćao dugove, eto šta. Kako da ih platimo? 3 loše žetve zaredom. Sad nam treba neko čudo. Mislim da možeš da pomogneš ovom čoveku. Koliko je dužan? To je početak. Bojim se da je spisak Tobajasovih dugova prilično dug. A moji džepovi su duboki. Đavo me odneo. Što je ukupno? 1492 zlatnika i dug farmera Tobajasa je podmiren. Petre, upakuj ovo. Evo priznanice. Želim vam laku noć. Mislim da je ovo vaše. Trebalo nam je čudo i to smo i našli. Odlično. Kako da ti se odužimo? Nije to ništa. Kao što znaš, nemamo novaca. Znam kako da ti se odužim, medveđe krzno. Daću ti ruku jedne od mojih kćeri. Brak s njim, oče, ali on je skitnica. On je dobar čovek. Spasao nas je od propasti. Meni je nezamislivo da se udam za čoveka koji nije otmen. Kako ne shvatate? Sve nas je spasao. Oca poštedao dužničkog zatvora i sad imamo novu šansu. Svi mi. Dobro, što se ti ne udaš za njega? Ako ti se tako sviđa. Pomogao nam je i on je čovek od reči. I da, udaću se za njega. Bez obzira na posljedice. Bare smo se mi izvukle. Moram da krenem dalje. Obećao sam i sad moram da putujem još 3 godine. Vidim da si čovek koji drži obećanja. Ovo obećanje moram da održim. Retko je naći čoveka koji dobro raspolaže svojim bogatstvom, koje sigurno nije bezgranično. Vidjet ćemo se za 3 godine. Doviđenja. Jedva čekam da se vratim i da započnem novi život s tobom. A ja ću te čekati. Ti si zaista pažljiv, mio čovek. Stvarno? Čekaj. Već su prošle 3 godine. Za 3 godine bit ćemo opet zajedno. Ako se ne budem vratio, udaj se za drugog. Čekat ću te. Imaš moju reč. I ti moju. 3 godine. Ponosan sam na tebe. Lepo si to izveo. Pa sad, što je nisi poljubio? Dete, poneo se baš kako valja, zar ne, medveđe krzno? Pobogu, bio sam prestravljen. Zbog malog poljupca? Ne želim da pričam o tome.
Medveđi krzno se zaljubio. Možda prvi put. Lepa dama, Robin. Njen otac je bio u pravu, zar ne? Umem da raspolažem svojim bogatstvom. U potpunosti. Od sada ću upravo to da radim. Trošit ću novac na dobra dela. To je odlična ideja. O, misliš kad već imaš, razbacuj se? Kad imaš, ti daj. Shvatio sam. Pitam se šta će nam sutra doneti. Još jedno selo, pa prosjeci, popet zlato. Ozbiljno, Kroki, dokle će ovo da traje? Sa sigurnošću mogu da kažem da će sutra biti potpuno drugačije, dragi prijatelju. I na vrbi će da rode grožđe. Vidim da je Kroki jednako dobar u odbrojavanju dana kao i ja. Upravo je. Sutra će biti drugačije. Jer je danas tačno 7 godina od kad sam se nagodio s đavolom. Izađi i pokaži se. Znao sam da je kukavica onog časa... Kad si ga ugledao, zar ne? Tačno. Imali smo pogodbu i zato sam ovde. A da, pogodba, koju si očigledno ispunio, dođavola. Predlažem novu pogodbu. Neće moći ove noći. Pošteno ćemo okončati ovu i onda smo gotovi. Šta sad, bako? U ovim okolnostima pošteno i časno zvuči. Dobro. To što je rekla. Čovek zna kako da se pogađa. Završilo se mojih 7 godina. Izvoli svoj kaput. A za uzvrat... Ova kesa je neiscrpna, baš kao i kaput. Hvala. I vi ste održali vašu reč. A sad, odlazite. Znaš li s kim pričaš? Gubite se odavde. Da, sinko, mislim da znam. Sada je krajnje vreme da odem kod moje dame Robin. Pitam se da li me još uvek čeka. Ipak, prošle su 3 godine. Onda je najbolje da ostaviš dobar utisak nakon tolikog vremena, zar ne? Tako je. Ovakva prilika zahteva dolazak u velikom stilu. Juče je bio taj dan. Si stvarno mislila da će čudak u krznu održati svoju reč? Penelopa, dođi da vidiš ovo. Stvarno je mislila da će... Ostavite me na miru. Rekao je da će održati reč. I ja mu verujem.
Traćila si 3 godine, a mogla si da nađeš sebi muža. Misliš kao ti? No, dobro. Ja možda još uvijek nisam našla onog posebnog, ali to je... Zato što se nisi trudila, znam. Stvar je u tome što bih ja, umjesto da vezem, mogla da nađem svog princa kad god ja... Wow, kakva kočija! Moje? Ja sam ga prva videla. Ja sam rekla moje. Dobrodošli na moju skromnu farmu. S kim imam čast? Moj gospodar je rekao da se raduje u susretu s vama i to je sve što mogu da kažem. Vi mi delujete nekako poznato. Moje. Prva? Tražio sam jednu damu. Znamo. Naročitu damu. Verujte mi, ja sam naročita. Mene ste odmah osvojili. Plemenita damo, pridružite nam se. Ne, hvala. Čekat ću ovde. Onog posebnog. Znam da nam se nećeš pridružiti, Robin. Izgleda da imamo posebnog gosta. Znam da ga još uvek čekaš, ali u međuvremenu... Robin, pođi unutra sa nama. Samo naše najbolje za ovu priliku. Želeo bih da nazdravim svojoj budućoj ženi koja je u ovoj sobi. Ali kako je to moguće? Gde je on? Gde je medveđe krzno? Nisam uvek izgledao tako, Robin. To si ti. Održao sam svoje obećanje, kao i ti. Šta se upravo desilo? Ne znam. Moj Bože, to si ti. Nisam te prepoznao bez... Ništa za to. Mogu li da dobijem ruku vaše kćeri? Već je bila tvoja. Samo nismo znali da si to ti. Nadam se da ćete i vi naći svoje ljubavi. Neka žive srećno do kraja života. Simsa, Simsala, Simsalarin! I živeli su još dugo i srećno. Tekst interpretirali Jadranka Selec, Vladislava Đorđević, Daniel Sič, Marko Živić i Milan Čučilović.
Realizacija Danilo Vukotić. Tehnička obrada Studio Prizor.